Dobro večer, drugari. Nisam zapisivao video juče, mada je bilo nekih novih informacija, zato što sam se dogovorio sa Srbin Info da im dam intervju jedan. Međutim, danas im davo intervju, ali nešto nije uspelo u montaži. A tako, ukratko, šta se dešava na Donbasu. Znači, Ukrajina i dalje navlači svoju vojsku. Trenutno na Donbasu nema mobilizacije u republikama, u Donjeckoj i Luganskoj republici. Vojska ima dovoljno, međutim šta je novost? Novost je da je Vladimir Putin, no kako to Vladimir Putin, znači Vladimir Putin je predsednik stranke Jedina Rusija i njegovi deputati su izneli predlog, po tom predlogu bi Rusija trebala da oružje koje je potrebno republikama Donjeckoj i Luganskoj da bi zaustavile ofanzivu u slučaju da krene ukrajinska armija napred. I to će ići na glasanje. Znači, ako je neko od deputata Jedine Rusije dao taj predlog, to je verovatno predlog Vladimira Putina, samo što bi to trebalo da prođe zakonski. Ne može on da predlaže, nego predlažu deputati. U principu sad je Ukrajincima jasno da su sve šale završene, da više igranja nema. Zapad ih i dalje naoružava i gura ih da idu napred. Pre dva dana je bila artiljerijska priprema za napad na jednom delu fronta. To je verovatno bio trening, nama je poginuo jedan vojnik, dva su ranjena. Međutim, usledio je jako brz odgovor artiljerije Luganske republike. Da li je bilo tamo žrtava, ja ne znam. Niko ništa zvanično nije rekao, nezvanične priče, nećemo da pričamo. U principu je to što je najnovije. Znači, Rusija je rešila zvanično da podrži Republike Donbasa sa dostavkom oružja. Sad, Ukrajinci imaju dve mogućnosti, znači dok Rusija ne postave oružje, a to će biti protiv raketni sistemi i sistemi REP, to je borba, kako prevesti na srpski, znači to su one zajebancije s kojima zaustavljaju, jednostavno su isključivali avione od NATO, isključivali su brodove da ne rade. To bi trebalo da se dovuče ovde. Znači, Ukrajina ima šansu da dok to ne stigne krene u napad, a u republikama je dovoljno sile i snage da može ne da ih zaustavi, nego i da krene napred. Pregovori se vode i dalje, šta će biti vidjet ćemo. Amerikanci su odbili sve otprilike što su Rusi predložili. Tako da je trenutno pad pozicija, a šta će biti dalje, sve zavisi od poteza Amerikanaca koji i drže Ukrajinu i jednostavno je guraju u rat. Moje lično mišljenje, rat će da bude. I to u skorije vreme. Mišljenje, ja se nadam da neće, ali sve liči na to zato što im toliko oružja guraju i sa prve linije fronta sve više i više odvode obične vojnike, a dovode nacističke bataljone. I još jedna važna stvar, i dalje mi pišete mnogo na Facebooku o tome da hoćete da dođete kao dobrovoljci. Ja ne znam koliko puta treba ponovim. Nema više dobrovoljaca. Znači, u armiju Donjecke i Luganske republike možete da stupite isključivo kao građani Ruske federacije ili građani republika. Nikog drugog neće da primaju. Jedan dečko je došao pre nekih 3-4 meseca, pomogao sam mu da uđe i tu je bilo gomila problema da ga oforme, bez obzira što i ministar se tamo zalagao za njega i glava Republike, znači predsednik Republike, gomila problema je bila, neću više tim da se bavim, ako krenete sami, sami se i snalazite. Znači, neće nikog primiti u armiju ko nema pasoš Rusije ili pasoš Donjecke i Luganske republike. Takođe vam i da dođete nekako do granice, da bi prošli granicu Donjecka i Luganska, vama je potrebno da neko potvrdi za vas da ćete da dođete, treba da imate već potpisan ugovor da ćete da služite u armiji, znači to vam je gubljenje vremena. I za sve to možete da zahvalite
nekolicini Srba koji su ovde napravili sranja svojim potezima koji su bili, u koje su umešani, znači neki ljudi iz naše vlasti. Eto, momci, toliko za sada. Ako imate nekih pitanja, možete da ih postavite. Ja ću se potruditi sutra da odgovorim. Sutra je nedelja, vremena se ima, tako da vidimo se. Sve najbolje.